kad je ulazio u zolo. I počinje pesma Bogi batina kad treba brate, zolo. Brate, ona, a ona, a ona, to je bura. To je himna. Brate, ovako, nije me jednom, a ja gledam u nju. Ovako ode, brate, naprijed. Pa vraća se ovako, pa ovako joj ruke. Ovako sam stala. Gledam u bila, bila gledu mene još. Pa dobro i šta? 30 se, 30. To. Plašila sam se zato što... Mislim, nisam se uplašila, iznenadila bih se jako. I bilo bi mi previše drago. To je njena pjesma. I od ovog jednog majmuna. Nabijem te na kurac. Ja sam se samo zaledila u metu, a onda se setim šta mi je on rekao. A onda se setim da ne mogu između njih dvojice. Če ne može između njih dvojice s njim u timu. Njih 50, to je ljubav. Da, ali ti si ovdje, ti si mi ovdje, razumeš? Pa, evo da je on ovdje, šta bi bilo? Pa ne bih mogla da biram stranu. Bo, evo, ali morala bi birat stranu. Ja ti kažem da moraš birat stranu. Pa ti si onda kontradiktora. Pa evo, nek sam kontradiktora, nek sam. A ovo pokaz kako možeš da biraš njegov. Jel ti bitnija ekipa i svi ti tvoji ljudi s TikToka i DGT, ili bi izabrala meni? Je li ovo pravo pitanje? Mislim da je vreme da ostavimo da razmisli. Mislim da bih izabrala... Tep. O, pa znači da si sad ispala iz ekipe. Gotovo. Brišu te. I ja mislim. Brišu te, druže. Pozdrav za Kratosa ima kutavima. Skidaj, skidaj ove, one majice, skidaj ono. Izbrišite slobodno sve. Sve, gotovo. Kraje. Gotovo. Došao, ima neka pjesma Petrući za kraj. Evo, ako ne stigne nešto od došao je kraj. Znamo da ste izbrišali Janu. Ima, sigurno. Ajde, možeš to ti ovo. Ne mogu sad majke. Moraš, ovo se mora zabiliti, izašla iz DGT-a. Sve pošaljite. Ili izašla iz DGT-a? Izubro od tebe, to je kraj. A sad... Izdala je. Adio! I molim vas, pošaljite portret. Preko 100 ljudi. A sad, adio! Preko 100 ljudi. Iko zna gdje. Napravi portret, imam da stavi tatka DGT i pošalji mi, molim se. A sad, adio! Uz posteljinu, stvari za slavu i sve to. A sad, adio! Blokira nas i ne čujete više. Blokirali ste. A znaju oni, ljudi, znaju oni. A znaju. Iko zna kad. Iko zna gdje. Pa kaže, nije to, hajmo zajedno. Nije se kup. Jebem DGT. Jebem DGT. Jebat će oni tebe. Jebem DGT. Daj mi tima za me. Pa sad je rekla da izabrala meni ispred DGT-a. Jebem DGT. Jebem DGT. Nek se loži malo. Jel to kraj? Sad kad DGT kaže Ani da promeni Ana Spasović, tačka DGT u Ana Spasović, official. Nek se malo loži mali, šta je problem? Ma joj, oni se ne svali. Ej, ako za 20 dana Ani ne stigne ništa. Nešto. Za slavu dana. Mi stiže sve. A, šta je ako ne stigne ništa od DGT-a, šta ćeš tako ako radiš? Ne stigne ništa od DGT-a... Hoće si ti znači taca Bilalom. Jedem DGT. Zavisi ti s Bilalom. Ako ne stigne džaba ništa od DGT-a, znam da je to namerno da bi džaba se ja iznervirala. Džaba. Što se Ana teši. Džaba. Veruj mi, pa ali znam. Ali drugi dan kad prošle... DGT. Bilo je lijepo dok je prošle, vidi, prošle godine su mogli da me istripu, prošle godine su mogli da mi ne unesu. Bilo je lijepo dok je trajalo. Šta? Šta? Šakil? E, izašla iz DGT-a. Pa nisam. Da, evo, mate, jel? Ne, nisam, nego kaže, biraš mene ili DGT? Rekao, aj malo mali, nek se loži, evo biram tebe. A nije to tako bilo. Nije to tako bilo. A završeno, evo, molim vas, Bilalo portret sa tačka DGT. Može moj portret ispod da piše, jebem DGT. Prestani to da radiš. Nemoj me dirat. Jebim DGT. Ali dobro, šta? Spasio sam ti život. I love you, volim vas. I ja isto. DGT, znači sve što smo se dogovorili da ispoštujete. Ali ona nije ispoštovala. Ona vas izdala. Evo mene prati kamera, evo gledaj. Ona vas je izdala. Vidio, evo koga prati kamera. Evo koga prati kamera. Ajde da vidimo. Vidite kako ću se ispost. Ali onda smo na Zoomu, jebi ga. Kamera. Onda smo, dođe vam. Ne prati nikog. Prate, sad evo ispost ću se ovako. Ovako vas ti DGT u lijeđa izbola. Ajde da vidim. Jebem DGT. Jebem DGT. Jebem DGT.